Kao i u svakoj drugoj obrazovnoj ustanovi i u vašoj školi, ovaj period godine kada roditelji budućih đaka prvaka treba da dođu i da prijave svoju decu za narednu školsku godinu. Je li tako? Tako i kod vas. Tako je. Prijavljivanje dece je u toku. Upis dece biće od 1. aprila do 1. maja, a nakon toga napravit ćemo raspored, zapravo pedagog naše škole će napraviti raspored kada će deca doći na testiranje. E sad, kad kažete u toku je prijavljivanje, roditelji moraju da dođu da se jave u školu. Tako. Na koji način, da li su potrebna sada neka dokumenta ili prilikom upisa? Sada ne, a prilikom upisa doneće izvod iz matične knjige rođenih, uverenje o završenom predškolskom programu, zapravo koje će deca dobiti nakon završene nastavne godine, i doneće potvrdu iz dečijeg dispanzera o sistematskom pregledu. E sad, vaša škola je malo specifična u prostorijama vaše obrazovne ustanove, nalazi se i vrtić, a tu su i predškolci, dakle budući đaci prvaci. Vi ste učiteljica 4. razreda, očekujete i nove đake. Koliko će ih biti sada, koliko ih sada imate zapravo u vrtiću, imate taj podatak, ali ja mislim da imate najavu još nekog broja dece koje će biti kod vas. Da, ja sam u jednom intervju za vašu televiziju najavila 7 učenika, budućih prvaka. Juče me je ohrabrila jedna vest da će biti još 3, tako da se povećava broj, da napravimo jednu lepu grupu za septembar ove godine. Dakle, bit će oko 10? Oko 10, pa možda i više. Koliko sada imate učenika u 4. razredu? Sada 11 učenika. 11 mališana. Deca iz vrtića znaju i poznaju vas i verujem da željno iščekuju taj 1. septembar kada će zapravo biti kod vas u učionici, kada ćete sa njima krenuti u one osnovne stvari o životu i znanju da stičete, da zapravo oni stiču sve to, je li tako? Tako je. Kod nas je specifična situacija da smo mi jedna porodica velika, i predškolcima uopšte nije bolećiv prelazak iz predškolskog u 1. razred. Poznajemo se, oni već znaju ko će im biti učiteljica, poznaju starije drugare, poznaju svoju buduću učionicu gde će boraviti, tako da ja mislim da to za njih nije veliki problem.